Njegovi fanovi jedva čekaju ponovo da ga gledaju. Nekadašnji učesnik reality formata Zadruga i budući tata, obzirom da čeka bebu sa pobednicom Zadruge 6, Aleksandrom Nikolić, sada je saopštio pravu ekskluzivu na svom kanalu. Naime, pratiocima je popularni reality zavodnik rekao da je potpisao ugovor sa jednom kompanijom, odnosno da je sklopio novi poslovni angažman. Evo o čemu je reč. Dobio sam ponudu jednog energetskog pića i radi se o organizaciji koja će napraviti sportsku manifestaciju gde će sportisti, amateri i celebriti da se takmiču u boks meču, a sve pod pokroviteljstvom tog energetskog pića. Za mene je boks poseban sport, sport koji sam trenirao kao mlad i koji jako volim, rekao je Filip. Pristao sam na to jer će biti na svetskom nivou, mada je honorar dosta manji u odnosu na reality. Biće tu velika svetska imena, ali ne smem previše da govorim o tome. Pobednik jedino dobio veliku svotu novca, to je 100.000 dolara, rekao je car.